Aneli je otkrila kakve je sve gadosti Luka radio dok su bili u vezi. Vujević briznuo u plač zbog toga. Priznaj šta si radio sa ženom. Luka je potpuno izgubio kontrolu pa je uzvratio brutalnim uvredama. Emisija Pitanje novinara, koja redovno pomera granice u realitiju Elita, i ovog puta opravdala je očekivanja, ali i šokirala gledaoce brutalnim sukobom Aneli Ahmić i Luke Vujevića. Rasprava je započela i uvredama i provokacijama. Ista si ona tvoja sestra, besneo je Luka. Dok ga je Aneli odmah isprovocirala pitanjem: gde su ti suze? Situacija je brzo eskalirala kada je Luka pozvao da se, kako je rekao, sve javno objavi. Biljana, ako imaš telefon, sve objavite. Na to je Aneli odgovorila bez zadrške, iznoseći šokantne tvrdnje o njihovom odnosu. Ok, sve objavite ako je mene Luka slagao. Onda lažem i ja vas. Pitao me da budem sa još jednim parom dok smo bili zajedno. Rekao da je to radio sa Ninom, da su išli u inostranstvo i učestvovali u tome. Neka se pravda svojoj ženi da li je išao u swinger klubove ili nije, izjavila je Aneli. Novinarka je pokušala da smiri situaciju, upozorivši da su u pitanju ozbiljne optužbe, ali Aneli nije odustajala. To nisu optužbe, to su činjenice. Vidjet ćemo da li će to tražiti i od buduće supruge, dodala je. Luka je potom izgubio kontrolu pa je uzvratio uvredama. Šta ima da kažem? Služila si me kao vikao je dok je Aneli tvrdila da joj sve to sam priznao tokom njihovog odnosa. Pitao sam te da li želiš, ti si rekla da nećeš, branio se Luka dok je ona insistirala da joj je priznao iskustva sa bivšom partnerkom. U celu raspravu uključila se i Anita, koja je potvrdila deo priče o konzumiranju nedozvoljenih supstanci. Rekao si da si jednom probao sa 19 godina, dodala je. Na šta je Luka pokušao da se opravda. Probao sam travu u Amsterdamu, kad sam bio sa drugaricom. Međutim, Aneli ga je odmah demantovala. Nikad nisi spomenuo Amsterdam. Rekao si da ste radili dok ste išli u swinger klub sa ženom, tvrdila je. Na kraju, Luka je potpuno izgubio živce i izrekao teške reči. Ne mogu da verujem sa kakvim monstrumom sam bio. Ona je bolesna. Ova brutalna razmena optužbi dodatno je uzdrmala odnose u Beloj kući, a gledaoci su ostali u šoku zbog detalja koji su isplivali na površinu. Drama između Aneli i Luke očigledno ne jenjava, a pitanje je šta će sledeće isplivati.